islamofobnu Evropu i oni će nastaviti da razgrađuju taj tih 23% i pokušaće da svedu na pojas Gaze. Upravo i bukvalno to. Tuzla, Zenica, Sarajevo. Da li će vas razdvojiti na dva na enklave, ne znam, ali ništa dobro. A zašto oni to rade? Znači, ono što njima više smeta od muslimana, vernika, im smeta država i državnost koju ti muslimani imaju. Znači, to je ono što oni vama ne dozvoljavaju. Zašto? Zato što oni smatraju da će svaki oblik državnosti koji se pojavi gdje su muslimani u apsolutnoj većini, da se pretvori u Hamas državu.